Srđan Nogo, izvolite. Ako nema poslovnih prednost, a ne znam, dobro. Evo, imamo jednu hitnu situaciju. Naravno da poslovnik predviđa ovakvu mogućnost, ali ja bih voleo da postavim pitanje baš vezano za ovu tačku dnevnog reda. Čemu ovolika žurba i čemu ovakva varednost i hitna okolnost da menjamo generalnog sekretara Narodne skupštine? Ja mislim da je to zaista čudna situacija, jer ponavljam, kada smo napravili ovaj saziv, vi ste bili ti, odnosno Maja Gojković je bila ta koja je predložila sadašnjeg generalnog sekretara i ova vladajuća većina ju izglasala. I naravno da je vaše pravo da postavljate generalnog sekretara, odnosno pravo ove vladajuće većine da postavlja generalnog sekretara u skladu sa svojom političkom voljom. Ali je takođe pravo svih nas, narodnih poslanika, svih 250 koliko nas ima iz vlasti i opozicije, jer generalni sekretar nije nebitna funkcija i u operativnom radu od poslaničkih grupa vrlo često smo usmereni na generalni sekretarijat, da prosto ne budemo iznenađeni jednom takvom varednom okolnošću i smatram da je i nekorektno to što činite i kako postupate. Jer ponavljam, vi ste birali ovu ženu i nije sporno da možete da je razrešite, ali mislim da to činite na krajnje nekorektan način. I želeo bih da iskoristim ovu priliku i da ukažem da je zaista jedna loša atmosfera u Skupštini, koju najviše generiše upravo predsednica parlamenta Maja Gojković, koja je očigledno i inicijator ove smene i posredi je verovatno neki lični sukob. Naravno, ja kao poslanik nisam obavešten i informisan, ne mogu da donosim sud o tome, ali... Pa imam pravo da pričam, ja se izvinjam, jer generalni sekretar nije nebitna funkcija i sve to u redu, ali dok sam god narodni poslanik, ne možete mi uskratiti pravo da govorim. Jer građani su me izabrali onog trenutka kad me... Kolega Nogo, niko vam ne uskraćuje pravo, samo izvolite, nastavite. Član 106... Gospođa Gojković nije tu. Član 106 poslovnika bi nalagao da vi stisnete to zvonce i da zamolite kolege da budemo mirni i do kraja pristojni da ovu tačku što pre završimo. Jer meni nije ni cilj da ovde dugo govorim, niti mi je cilj da ovu situaciju učinim neprijatnijom po sadašnjeg generalnog sekretara, ali prosto kao narodni poslanik i kao predstavnik ovlašćeni poslaničke grupe Dveri, ne mogu da ćutke posmatram takvu situaciju. I ne mogu da ne ukažem na zaista loše stanje u Narodnoj skupštini. I ja bih rekao da su mi brojni poslanici Srpske napredne stranke rekli da glavna odgovornost za loše stanje u Skupštini upravo je na predsednici parlamenta Maji Gojković. Mnogi sa kojima ja razgovaram privatno u Skupštini su mi to potvrdili. A što se tiče generalnog sekretara Narodne skupštine Svetislave Bojajić, nismo bili često u kontaktu, ali moram da joj se zahvalim za evo, zajednički rad u prethodne dve godine, pogotovo zato što sam kao student druge godine pravnog fakulteta bio u prilici da kod nje vežbam ustavno pravo i ni po čemu se nismo slagali. Imali smo suprotna politička mišljenja o svakome pitanju i često smo iznosili to na tim vežbama, ali ja nikad nisam trpeo bilo kakve posljedice jer je bila objektivna i profesionalna. Hvala joj, znači, kao generalnom sekretaru zato što je objektivno i profesionalno radila svoj posao i želim joj svu sreću u budućoj karijeri. Takođe i budućem sekretaru generalnom Narodne skupštine želim svu sreću, koga takođe lično poznajem i nadam se da će profesionalno i odgovorno raditi taj posao, a vama ne služi na čast iz vladajuće većine što tako postupate sa svojim kadrovima. Hvala kolega.